Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha, ovom prilikom pogledat ćemo još jednu partiju sa turnira u Dortmundu, partiju završnog sedmog kola i veoma efektnu pobedu osvajača turnira Jana Nepomnjaščeg. Njegov rival u ovoj partiji crnim figurama bio je iskusni, veoma solidni nemački velemajstor Georg Mayer. Pogledali smo više partija tokom godina koje je odigrao Mayer i uvek je bio žrtva i to crnim figurama i uvek je na delu bila francuska obrana. Dakle, on ima veoma uzan repertoar crnim figurama na potez belog 1-4, što u uslovima ovog savremenog šaha zaista ne zadovoljava, bar na ovim elitnim super turnirima. Dakle, na open turnirima, kada protivnici nemaju toliko vremena da se pripreme, možda kada je reč o slabim rivalima, to i može da prođe i predstavlja dobar izbor, ali ovakvoj elitnoj konkurenciji, kada protivnik zna da nema previše mogućnosti za variranje, veoma lako može pripremiti liniju protiv Mayera i onda Mayerovo veliko iskustvo i duboka priprema u linijama koje igra ne dolazi jednostavno do izražaja. A to se dogodi u stvari u ovoj partiji. Problem je dodatno zbog toga što ne samo što igra samo francusku odbranu, nego već igra praktično samo jednu istu liniju uvek kad može. Sada, bez obzira da li će uslediti skakač D2 ili skakač C3, on uzima na E4. U partiji je odigrano skakač C3 uzima na E4, skakač uzima na E4, skakač D7, dakle varijanta Rubinštajna. Veoma sigurno čvrsto oružje, ali protiv sjajnih napadača koji su u formi, kakav je Nepomnjaščeg u ovom trenutku, zaista nije bilo za očekivati da može da odoli. Skakač F3, skakač sa G na F6, dakle veoma sigurna, da ako kažemo, konstrukcija crnog, naravno beli mora razmeniti na F6, to se dogodilo i čini se da zaista nema problema u poziciji, ali već u ovom trenutku je odigrao potpuno novi potez koji je izbacio Mayera iz pripreme, to je već veoma dobro, da kažemo, pripremio za ovu partiju Nepomnjaščeg. Na ovom mestu se igra ili lovac D3, dakle najčešći potez, lovac G5, dakle sve prirodni potezi, čak i C3, dakle veoma često, ali veoma promućurno i veoma lukavo igra skakač E5 na ovom mestu Nepomnjaščeg. Dakle, potez koji nije jači, objektivno jači od ovih pomenutih poteza, ali dovoljno da izbaci protivnika iz sedla, tako kažemo. Mayer odgovorio potezom lovac D6. C5 je tipičan francuski odgovor, dakle odmah udar na beli pešački centar, mada je moguće da lovac B5 na ovom mestu je nešto čim ne bi želao da se u takvoj situaciji susretne Mayer. Naravno, lovac D7 je iznuđeno, skakač uzima na D7, veoma interesantna situacija. Sad, naravno, pozicija je veoma nekomforna, da tako kažemo, za crnog. Naravno, on ima i drugih mogućnosti na ovom mestu. Recimo, skakač, dama A5, pre nego što reši pitanje skakača na polju D7. I ukoliko C3, uzeti lovce na polju B5. Ne vidi se što je bilo loše s tim. Naravno, stvar je u tome što u ovakvoj situaciji beli nema boljeg poteza osim da eliminiše crnog poljca. I na ovom mestu crni bi mogao da nastavi, da kažem, ekstravagantnu stvari, pošto je skakač zarobljen, dakle on ne može da pobegne, nema potrebe da odmah žuri s uzimanjem, recimo velika rokada, interesantan potez. Neki, da kažemo, dinamički igrači skloni aktivnoj igri bi vjerojatno ovako igrali, posebno treba naglasiti da beli ne može da rokira. Dakle, igra je veoma interesantna, ali to očigledno nije bilo u konceptu Mayera i on povlači potez lovac D6, veoma solidan potez. Lovac G5, H6, lovac H4, rokada. Ovo vezivanje je neugodno i problem je u tome što ga ne može na adekvatan račin rešiti. Crni naravno može vratiti lovca na polje E7, već je izgubio tempo. Njegova ideja će biti jednostavno da dopusti razaranje svoje pešačke strukture, ali da potraži aktivnost na daminom krilu. Lovac D3, C5, dakle tipsko, i na ovom mestu veoma dobar potez, dakle dama E2, veoma je agresivan pristup Nepomnjaščeg. Sada je povukao aktivan, opet da kažemo aktivan ili pseudoaktivan potez, Mayer, dama A5, šah. Skopčan i sa mogućnostju da uzme i damom po potrebi na C5. Ali time, dakle, dozvoljava razaranje svoje pešačke strukture. Mogućnost koja je stala njemu kao eventualna opcija je uzimanje na D4. Dakle, eliminisanje ovog pešaka i, dakle, potkopavanje skakača. Beli bi mogao eventualno nastaviti veoma jaki velika rokada i sada crni ima opet težak izbor. Da li da vrati recimo lovca na polje E7, spreči razaranje pešaka kako bi mogao damu razviti na polje A5, zapretiti pešaku na polju A2, dakle veoma interesantno.
veoma interesantna bi igra mogla da nastupi, ali Majer ne odigrava c, pešak uzima na d4, već kao što sam rekao dama a5, c3 naravno učvršćuje pešaka i dakle blokira šah, c pešak uzima na d4 i sada veoma interesantan i veoma važan međupotez, dakle skakač c4, razoran potez, dakle ne vidi se u suštini koje su magnitude ovog poteza, ali u suštini su jako, jako velike. Sada je stvar takva da će sigurno doći do razaranja pešačke strukture. Naravno, u ovoj situaciji dama mora da se sklanja, dama c5 uzima na f6, pešak uzima na f6 i dama g4 šah. Paradoksalno zvuči, ali pozicija crnog je već, dakle, posle 15 poteza veoma, veoma teška. Iako on ima lovački par, on jednostavno ne može da proigra ovaj, kako obično nazivamo, jadni francuski lovac, ostaje zarobljen. Kralj h8, c pešak uzima na d4, dama b4 šah, kralj f1, kralj je na ovom polju veoma, veoma siguran jer će krenuti pešaci h ili g pešak jednostavno i top će ući u igru preko h ili preko g linije. Dakle, beli kralj je izuzetno, izuzetno siguran na polju f1 za razliku od crnog kralja koji je zaista na pravoj vetrometini. Veoma instruktivno kako je nastavio od ovog časa Nepomnjaščik. Lovac c7, štiti lovca, naravno povlači ga sa polja d6 gde je bio napadnut, dama e4, veoma, veoma dobar potez, zato što sada omogućava sebi g4, g5, h4 i na taj način provocira dalje slabljanje ove pešačke mase crnog na kraljevom krilu. Dakle, potez e4 je veoma dobar, naravno, kao što zapažate, preti mat u jednom potezu i time provocira potez f6, f5, koji dodatno slabi zaštitu crnog kralja. Dakle, f5 iznuđeno, dama h4 i sada je očigledno već došlo do panike kod Majera i povlači potez kralj g7, koji nije baš najsrećniji. Ako je već želao da igra kralje, verovatno je kralj h7 bilo kudi kamo bolje, naravno sledi g4 neminovno, top g8 i pokušaj nekako da parira po g liniji. Čini se da je to bilo racionalnije za crnog u poziciji koja za njega već nije ni malo prijatna. Ali kralj g7 izravno je slabo, naravno postavlja kralja na mnogo ugroženiju liniju, odmah naravno g4 i sada još jedna greška f4. Dakle, pokušava da drži liniju zatvorenom, dakle, ne razmenjujući svog f za belog g pešaka, ali to će se pokazati grubom greškom. Vratno je lovac d8 bilo kudi kamo bolje tempo na kraljicu, pa ukoliko dama h5, dama e7, pokušaj nekako da se pregrupiše, ideja je stvari u potezu dama h4, gde se u stvari onda ne bi videlo kako beli može da eskivira razmenu kraljica. Dakle, čak i u slučaju g pešak uzima na f5, naravno opet dama h4, dakle, perspektive crnog nisu dobre zbog toga što top ne igra, lovac ne igra, u suštini njegova pozicija je pasivna, kralj je ugrožen, ali bar bi verovatno uspio da razmeni kraljice. Dakle, lovac d8 sa sledećim, dama e7 kao eventualna, da kažemo, neka slamka spasa. Ali on vuče f4, dakle, želeći da jednostavno drži pešaka belog na g liniji, ne dozvoljavajući napad topom, ali sledi naravno bez obzira top g1, jer će u svakom slučaju slediti g4, g5, dakle Nepomnjašče insistira na otvaranju g linije, lovac d7, pokušao nekako da uvede lovca u igru, ali za to je previše kasno. Veoma lukav potez, dakle, dama h5. Zašto je potez važan? Da recimo vukao nešto drugo, zamislimo, onda bi to dalo priliku u suštini crnom da ukoliko povuče beli g4, g5, na to odgovori sam, dakle, potezom, eventualno, dakle, potezom h5. Dakle, na ovaj način on postavlja damu na polje h5 i na taj način u suštini blokira crnog pešaka, oduzimajući svaku defanzivnu mogućnost crnog. Top h8, štiti pešaka, g5, naravno, h pešak uzima na g5, dama uzima na g5 šah, kralj f8, pozicija je veoma teška, još jedan sjajan potez, dakle, dama f6 i na ovom mestu verovatno već iz očajanja, iz pokušaja da uzvrati na određeni način neki kontraudarom, Majer uzima pešaka na polju h2. Jedna druga mogućnost je bilo potez top g8. Ali tu imam, čini se, izgledan dobitak, veoma brz dobitak, ne pomnjašći naravno. Dama h6, šah, kralje 7, još jedan šah, kralje f8 i sada razmena na polju g8, kako bi mogao da da ovaj veoma koristan šah, dakle namamio je kralja na polje g8 kako bi usledio šah, napad s tempom,
kralj F8 i, kao što vidimo, sada pada posle ovog šaha top. Dakle, veoma izgledan dobitak i u slučaju poteza top G8 koji se na prvi pogled čini još jačim od poteza iz partije, dakle u partiji je Majer uzeo pešaka na polju H2. Naravno, sledi odmah top G7, direktna matna pretnja jednom potezu, povučeno je još lovac E8 i poslednji potez u partiji, dakle lovac H7, posle ovog poteza Majer je predao jer preti ovaj mat. Praktično, dakle, razorio je protivnika nipomnjaščove partije u svega 27 poteza. Jedino što bi mogao da učini Mark koji prolongirao partiju jeste da da nekoliko onih čuvenih šahova iz očeja, recimo kralj H1, top H1, kralj beži na G2, još jedan šah, ali posle poteza F3 više šahova nema. Matne pretnje su jake, ovde preti mat, ovde preti mat, dakle, nema spasa i u svakom slučaju poraz je veoma blizu, u svakom slučaju neminovan. U velikom stilu Nepomnjašć je odigrao nekoliko poslednjih turnira. On kada je u naletu zaista može da odigra sjajno, recimo na protekloj olimpijadi to bio recimo prvih 7 partija za redom, dok nije izgubio od Wesley Soa, tako da je reč o igraču koji kada mu se igra i kada mu se nekako složi sve u glavi kako treba, predstavlja zaista veliku napadačku silu, u velikoj meri podsjeća na Širova iz najboljih dana. Nadam se da se ova partija dopala, a mi ćemo naravno u narednim epizodama gledati partije sa nekih novih turnira. Sve vas srdačno pozdravljam.